I Pa šta je znaš tu kako, zapravo ja i vaša kad sam priča? bila anonimna devojka, uvek su govorili kurva, ne znam nija šta već, ne, mislim za svaku devojku tako kažu koja je imala atraktivna i zgodna. Da sam neka rugopa, da sam za otpad, sigurno bi rekli, ma šta, ni ona ni za šta, to je to, ne bi uopšte se obazirali na mene, ali zato što sam ja dominantna, znam šta radim, znam kako da privučem muškarce i žene, boga mi prilaze, tako da oni uvek su tu da idu po meni. Najteže mi je kad diraju porodicu, znači mene uopšte, boli me briga šta će da pišu za mene u novine. Moji, oni koji me obožavaju, znaju kakva sam ja, znaju da nisam neke stvari koje se pišu ni blizu, jer svako ko me upozna promijeni mišljenje. Dešava mi se baš u zadnje vreme da kažu, jo, pa ti si skroz drugačija. Kad se kamere upale, skroz si drugačije ovako. Tako da, uvijek ima, kažu, 100 ljudi, 100 čudi, tako da sam se ja pomirila sa tim. Čim sam ušla u show biznis, ja sam se pomirila sa tim šta pišu ljudi. Tako da, ja ništa neću da demantujem, niti ću da priznam, tako da ostaje njima samo da muče svoju glavicu sa macom. Thank you. Dobro.